Pa oni su specijalni zato što su baš namenjeni deci, teže se kvare, mogu čak i da im ispadnu, neće se polomiti. A u stvari šta je najvažnije? Najvažnije za našu zemlju jeste da mi obezbedimo da naša deca steknu ista znanja kao deca u Evropskoj uniji, zato što će od tog znanja će im zavisiti posao u budućnosti, zavisi će kako dobro žive, i ako mi to nismo u stanju da uradimo danas, da im obezbedimo da oni lako stignu do znanja, onda se mi džabe bavimo politikom. Tako da opština Vračar smatra da je na pravom putu, evo ove godine se pridružuju još neke beogradske opštine, mi očekujemo da sledeće godine bude još više opština i na kraju možemo da kažemo da naša deca imaju podjednako ista znanja kao deca Evropske unije.